Pozdrav, ja sam Marina sa Biljne ishrane, sertifikovana edukatorka za sirovu biljnu ishranu i zdrav način života. U današnjem videu želim da vam predstavim jedan od mojih omiljenih uređaja u kuhinji, a to je procesor za hranu, odnosno multipraktik. Razlog zbog kojeg je ovo jedan od mojih omiljenih uređaja u kuhinji jeste što zahvaljujući njegove verzatilnosti u načinima upotrebe, omogućava mi da brzo i lako pripremim ukusna i zdrava jela, a posebno je koristan za domaćinstvo u kojima se priprema hrana za više broja članova porodice odjednom. Iznenadim se uvek kada mi ljudi kažu da nemaju ideje kako da koriste procesor za hranu, odnosno multipraktik. Zato odlučila sam da vam u današnjem videu predstavim neke od mojih omiljenih ideja za upotrebu ovog odličnog uređaja u kuhinji. Prvo pravimo voćnu kašu. Pripremimo banane, jabuke, urme. Odaberemo odgovarajući nuž za procesor. Stavimo sve sastojke u procesor. Pulsiramo svega par puta. Kaša je gotova. Ali ako želimo da joj dodamo i nešto hrskavo, lako ćemo to uraditi. Stavimo u procesor sušene jabuke. I isblendamo ih na sitno. Dodamo kaši usitnjene sušene jabuke i malo cimeta od gore. Kaša je gotova i vrlo ukusna. Zatim pravimo salatu. Povrće je spremno. Nasečemo iceberg salatu. Odaberemo odgovarajući nož za procesor. Narendamo salatu na procesoru. Zatim zamenimo nož u procesoru i u procesor stavimo celer, avokado i paradajz. Sve zajedno isplendamo u prelip za salatu. Prelip dodamo narendanoj iceberg salati. Sve izmešamo i salata je gotova. Da li ste možda za sladoled? Evo stiže! Uzmemo par zamrznutih banana, nasečemo ih, te ih stavimo u procesor.
isprndamo ih u jedno ledeno i kremasto zadovoljstvo. Jede vam se testenina, ništa lakše. Oljuštimo tikvice i uz pomoć odgovarajućeg noža na procesoru tikvice pretvorimo u ravnomerno nasjeckanu testeninu. Testenini dodamo priliv po želji sve izmešamo i serviramo na tanjir. A šta kažete na pitu? Postavimo odgovarajući nož na procesor. I tako nasečemo jabuke na tanke kriške. Kriške jabuka će poslužiti kao kora za pitu. Fil za pitu pravimo miksanjem banana i sušenih jabuka. Dodamo fil na koru Zatvorimo moldu i stavimo je u zamrzivač da se pita stegne. Prijetno! Ovdje sam vam predstavila 5 jednostavnih, a ukusnih i zdravih sirovih veganskih recepata. Imam još jedno iznenađenje za vas, a nalazi se u knjizi Nekovarice koja vam pruža 111 sirovih veganskih recepata. Naručivanjem procesora za hranu preko sajta Biljna ishrana dobijate knjigu Nekovarica za svega 50% pune cene knjige. Ovaj uređaj može da se naruči na mom web sajtu Biljna ishrana. Ostavljam link za naručivanje u opisu ovog videa. Nadam se da vam je ovaj video od koristi, a ako jeste, molim vas, kliknite na sviđa mi se, prijavite se na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce pored dugmeta za prijave, zato što imam još toliko videa koje spremam za vas i voljela bi da vi dođete do njih lagano. I naravno, ostavite mi u komentarima odgovor na pitanje da li vi koristite procesor za hranu ili multipraktik i koja su vaše iskustva sa istim. Do sljedećeg viđenja, ja vam šaljem voćno-zelene pozdrave. Zdravo!